Pogled kroz prozor nagoveštava da je unutra veselo. Ova novogodišnja žurka kruna je jednog lepog prijateljstva. Prijateljstva dece sa smetnjama u razvoju i đaka iz obližnje škole Drinka Pavlović. Novogodišnje želje su im slične. Moja je želja da dobijamo poklone. Neki disk. Dobro se zabavljamo, razmenjujemo iskustva i super. Vidim kako je sa te druge strane, gde nije sve tako svetlo kao kod nas. Jedva čekam ponovo da dođem. Druženje ovih mladih ljudi traje već 2 godine, bez predrasuda, loših misli, zadnjih namera. To je lepo primjer i možda i drugima neka inicijativa da okrene se malo po svojoj okolini, da vide da li u komšiluku postoje takvi mladi ljudi i da im pruže ruku neke saradnje i prijateljstva. Ovo je jako lepa priča i ja bih voleo da se ta priča proširi i širom Beograda, širom Srbije, iz prostog razloga što ovoj deci u najmanju ruku treba samo malo razumevanja i ništa drugo. Ruku prijateljstva pružile su i komšije. Pripremili su posluženje, obližnja poslastičarnica poklonila je tortu, a ovi muzičari sviraju bez honorara. Ovo je naš skroman doprinos da im izađemo u susret, bar sa te muzičke strane, koliko naše moći naravno. Oko 1000 dece sa smetnjama u razvoju još živi u institucijama. Mnogima od njih samoća je jedini prijatelj. Ova priča daje nadu jer će, kažu, prijateljstvo kakvo neguju trajati duže od novogodišnjih i božićnih praznika.